Na sredini kauča nastala je udolina, ne slučajno ja sam je napravio. Godinama stručno predano položajem koji niko normalan ne bi zauzeo. Ali ja sam bio istrajan, posvećen, vizionar. Upravljao sam gravitacijom kao vajar oblaka u jastucima. Upeglano u mom liku kauč koji je nekad bio za sve, sada je moj. U tome kao keks u čaj, kao sumnja u tišinu, kao patka u paru. U tom udubljenju postoji samo jedno pravilo: ništa se ne menja, ni pod kojim uslovima, jer sve je baš kako treba. I onda jednog dana shvatim, više mi nije udobno. Zapravo malo me nervira kičma, škripi kuk, beži daljinski se uvek zaglavi. Ono što je nekad bilo sigurnost, sad je rupa bukvalno i metaforički, a boga mi i ortopedski. Ispravio sam svet da se savije po meni i uspeo, čestitaj mi. Ali kad više ništa ne pruža otpor, kad se sve oko tebe preda, kad ti sve ide niz dlaku, ostaneš samo ti i ništa ne može da te pokrene. Jer udobnost je kao brza hrana, brza je laka i na kraju se osjećaš kao otpadak sam sebe. U tom udubljenju postoji samo jedno pravilo: ništa se ne menja, ni pod kojim uslovima, jer sve je baš kao keks u čaj, kao sumnja u tišinu, kao patka u paru. U tom udubljenju postoji samo jedno pravilo: ništa se ne menja, ni pod kojim uslovima, jer sve je baš kako treba, kako treba. Kao sumnja u toplu, jer sve je nebo. I onda jednog dana shvatim, više mi nije udobno. Bio len i zadovoljan, i to pogrešno nazvao mir. Da, lepo je kad te sve podržava, ali ako te ništa ne izaziva, ni ti više nisi ti, već otisak kopija jednog trenutka u kojem si bio len i zadovoljan, i to si pogrešno nazvao mir.